Tito Popović. Hvala gospodine predsedniče, poštovana gospođo Petrušić, poštovani gospodine Jankoviću, dame i gospodo narodni poslanici. Pa ova tri izveštaja predstavljaju jednu neveselu sliku ljudskih prava u Srbiji i ne trebamo da se zavaravamo. Postoji određena tendencija da se ova nevesela slika još i pogoršava. S obzirom da postoji mogućnost da se ograničavanje ljudskih prava i ljudskih sloboda može kompenzirati sa prevelikom kooperativnošću ove vlasti u vezi Kosova. A Srbija se već danas prepoznaje kao jedna siromašna i neuspešna država, jedna od dve najneuspešnijih država u Evropi, dakle, pored Bosne i Hercegovine. Dakle, to siromaštvo, ta neuspešnost i ta opasnost u kojoj se trenutno Srbija nalazi, jer se nalazi pred bankrotom, normalno da generišu i ugrožavanje ljudskih prava i sloboda. Dakle, bojim se da ćemo mi sledeći put, ukoliko se budemo našli u ovom parlamentu, razgovarati o tome da se mnogo šta promenulo, ali na gore. Gospođo Petrušić, vi ste spomenuli vrednostni sistem kao generator za povećanje diskriminacije, odnosno netolerancije. I ja se potpuno slažem sa vama. I zaista, dok Srbija ne krene u modernizaciju, u promenu tog vrednostnog sistema koji je trenutno dominantan i koji je faktički izgrađen u poslednjih 20 godina, Srbija se ne može promenuti i ne može da se unapredi ni jedno ljudsko pravo koje je toliko bitno za jedan dobar život u jednoj uređenoj državi. Gospodine Jankoviću, vi ste spomenuli neracionalno trošenje sredstava i ja se potpuno slažem sa vama. Često bi i bilo para da se negde dobro taj novac uloži, međutim, da je bilo volje, da je bilo spremnosti i tako dalje, manje bahatosti i arogancije, ne bismo došli do ove situacije gde budžetski deficit iznosi preko 80 milijardi dinara sa tendencijom rasta do 200 milijardi dinara, što, dozvolit ćete, predstavlja ogromnu pretnju za opstanak države i faktički za opstanak ovog naroda i njihovih ljudskih prava. Zaista je za mene poražavajuće da od vaših preporuka je u stvari realizovano samo 22%, gospodine Jankoviću. I ja ne smatram da ste vi odgovorni za to. Nemojte me pogrešno razumeti. Dakle, ovde spominjete nekih 1314 postupaka koje ste, kontrole organa, koje ste, javne vlasti, koje ste vi preduzeli, a od toga realizovali 375, gde su vlasti prihvatile vaše preporuke, i to je 22%. Dakle, ja, što se toga tiče, ne smatram da je zaštitnik građana odgovoran za to. Ja odgovornost apsolutno vidim u vlasti, vidim u političkoj volji da se izađe u susret preporukama poverenika i za ravnopravnost i zaštitnika građana i gospodina Rodoljuba Šabića. Dakle, suština je ta da je potrebno da se te preporuke na neki način osiguraju u smislu realizacije istih, da se izgradi mehanizam, da se i ove preporuke koje vi u ovim vašim izveštajima označavate realizuju od strane organa vlasti, odnosno nosilaca javne vlasti. Vreme. Potrebno je da se određene sankcije utvrde kako bi se zaista u pogledu vašeg rada postigao i očekivani rezultat. Saša Janković.